Vi ostavite uz nas, vodimo vas u opštinu Grocka. Stefan Dilberović, predsjednik opštine Grocka, naš gost ovoga jutra. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Pretpostavljamo da su i Gročani se zbunili kad su dobili ove račune za Infostan, ali... Nemamo mi račune za Infostan. Nemate, dobro. Evo da vidimo sada od ovih tema koje se tiču Grocke zaista mnogo novih stvari. Da krenemo od onog što je najnovije, a to je pijaca u Kaluđerici, na kojoj se dugo čekalo, kažu da je taj deo grada zaista trebao jednu ovakvu pijacu. I puno ljudi koji su bili zainteresovani da zakupe tezge baš na ovom mestu. Pa upravo tako, meni je žao, možda vaša televizija sad nije pustila prilog, pošto ona bila na samom početku radova na toj pijaci, to je jedan prostor pored... Da, evo sada ćemo mi da vidimo snimke same pijace. To je jedan prostor pored Maksija koji je bilo jedan strašno ruglo samog centra Kaluđerice i tada mi smo uspeli, više puta sam naglasio, zahvaljujući firmi Dijaleze koja nam je ustupila besplatno korišćenje tog zemljišta baš za ovu namenu pijace i u nekom roku od 4 meseca uspeli smo da napravimo pijacu. Možda su se radovi malo i odužili, ali više zbog nekih tehničkih problema koji su nas pratili tokom same izgradnje, ali uspeli smo posle više decenija da obezbedimo građanima Kaluđerice jednu normalnu pijacu, a ne ove improvizovane koje su bile do sada. Pijaca ima 38 tezgi, na licitaciji je bilo više od 50 ljudi koji su licitirali, sve je zakonski obavljeno, nema nijedne greške, tako da svi mogu na kraju da budu zadovoljni. Evo, pijaca uveliko radi, asfaltirali smo pored Kopaoničku ulicu, sad ćemo nastaviti Kopaoničku sigurno do kraja godine ili početkom sledeće do kraja da uradimo... To je ulica pored pijace koja je sada jednosmerna, ali ćemo asfaltirati nastavak ulice, s obzirom, znate kako, ograničeni ste negde sredstvima, pa radite onoliko koliko možete. Tako da sam jako zadovoljna i vidim da su i građani Kaluđerice zaista bili zadovoljni što se ovaj posao konačno završio i što se kaže nekad ajde u 21. veku mi sad to nešto predstavljamo kao veliki projekat, ali s obzirom da niko nikada nije čak imao ni ideju za izgradnju pijaca, ovo je zaista dobar rezultat našeg napornog rada. Dobro, to je sada potpuno uređeno, vidimo sada kako to izgleda. Grad Beograd i opština, je li tako? Opština Grocka je većinski radila tu pijacu, grad Beograd je pomogao zaista dosta i bez njihove pomoći teško bi mogli to i da uradimo, tako da eto zajedničkim naporima opštine, donatora, gradskih firmi pre svega kojima dugujemo ogromnu zahvalnost, eto uspeli smo da završimo ovaj posao i zaista mi je drago što eto i za naše rukovodstvo ostaje jedna lepa pijaca na kraju ovog 4-godišnjeg mandata. Da, pretpostavljam da ćete sada vidjeti kako pijaca radi, možda bude i nekog unapređenja samog rada pijace tokom vremena. Pa mi smo malo to ograničeno što se tiče same prodaje proizvoda, s obzirom da nam je Dijaleze u tehničkom ugovoru koji imamo sa njima uslovio, imamo određene uslove, pa ne možemo mlečne proizvode da prodajemo, ali pokušat ćemo s njima da pričamo da to bude u nekim ograničenim količinama i da taj deo rešimo. Ali opet kažem, stvarno sam ljudima zahvalan, teško ko bi vam dao najbolju lokaciju u Kaluđerici, eto tek tako, ali su prepoznali naše napore i želju, stvarno iz jedne najbolje namere da i njima, a i nama, a i građanima prosto to bude bolje. Dobro, sem ovoga, koji su to još problemi u Kaluđerici koji bi mogli u nekom skorim periodu rešiti? Kada uđete u Kaluđerici, prosto ne znate odakle da krenete. Svakako grad je rešio prošle godine i školu i obdanište i vrtić, evo sada su građani dobili i pijacu, ali ostaje najveći problem, to je broj 1 kanalizacija, zatim asfaltirane ulice kojih ima još jedan dobar deo, ali evo ove godine već 5, 6, 7 ulica ćemo asfaltirati, tako da prosto negde se rešava, ali mislim da je kanalizacija najbitnija i mi ozbiljno radimo na tome. Od kada smo došli na vlast, nažalost imovinsko-pravni odnosi koji nisu rešeni duž samog potoka. A vrlo specifičan je taj kraj. Vrlo specifičan kraj, tako da, ali smo krenuli zajedno sa direkcijom, baš sam imao skoro i sastanak sa direktorom direkcije vezano baš za tu temu, tako da mislim da će i grad, vidim da ozbiljno najavljuje neke poslove vezano za kanalizaciju, tako da mislim da ćemo i to ozbiljno početi da rešavamo i to je najveći problem Kaluđeričana trenutno. Naravno ima tu još dosta mnogo problema, vi znate da je to dosta neuređeno naselje, ali eto, korak po korak mislim da ćemo mislim da ćemo u narednih 4-5 godina to dovesti u jednu dobro stvar. Evo mi sada gledamo snimke iz samog centra Grocke koji je zaista predivan i lepo izgleda i turistički vrlo atraktivan. Ja moram da kažem da je bilo dosta ljudi koji su dolazili u Beograd u gosti i želeli da vide
i Grocko, tamo ima mnogo starih objekata koji su očuvani. Radit će se i ulice u samom centru Grocke, evo, glavna ulica? Radit će se ulica od centra do gore do crkve, to je centralna ulica i eto, vi upravo ste rekli da jeste to lepo turističko mesto, ali zamislite kad ljudi dođu i siđu, a nemaju prosto ni osnovu, nemaju trotoar kojim će ići. Tako da ove godine smo uspeli sa gradskom direkcijom, zajedničkim naporima, opština uradila projekat, osmislila kako će sve to da izgleda, vrednost investicije je 26 miliona dinara, a 9. oktobra je otvaranje ponuda za to, pošto je 9. septembra bio i raspisan tender, tako da očekujem da se javi veliki broj izvođača, da bude dobra konkurencija i da taj posao bude obavljen na najbolji mogući način. I time ćemo ove godine da zaokružimo jednu celinu radova i mislim da će Gročani, a i ostali žitelji naše opštine koji stalno dolaze tu biti veoma zadovoljni. Ono što je takođe vrlo važno pitanje, to je pitanje vodovoda. Gradi se vodovod Makiš-Mladenovac koji će negde rešiti pitanje, ne negde, nego rešiti trajno pitanje i vodosnabdevanja u samoj Grockoj. Šta je do sada urađeno vezano za vašu opštinu? Pa, vezano za našu opštinu, započeti su radovi u naselju Ritopek koji apsolutno nema vodovodni sistem, tako da, evo, ja baš danas posle emisije ću otići malo da obiđem radove, pošto se danas nastavljaju radovi na celovodu dugačkom 3 km, a za to vreme, evo, direkcija priprema tender za izgradnju rezervoara, gde smo imali probleme sa planom generalne regulacije. Ja znam da ovo građane možda toliko i ne zanima, ali zaista susrećemo se sa brojnim preprekama, administracijom i ne možemo sve tako brzo da rešimo. To je investicija vredna 3,5 miliona evra koja je započeta 2014. godine. Moram da kažem, znači 2. oktobra su otvorene ponude za nastavak radova na celovodu Makiš-Mladenovac posle dosta godina i to će biti strateški važno za našu opštinu, s obzirom da ćemo rešiti pitanje vodosnabdevanja u svim naseljima na našoj teritoriji. Neće to biti za godinu dana, ali će svakako za 4 do 5 godina, mislim da će sve biti rešeno. Evo, već u sledećoj godini imat ćemo priključenja Kaluđerice, Vinče i Leštana, zatim Boleče i Ritopek, a zatim i ostala naselja koja će dobiti tehnički ispravnu vodu. Doduše, Kaluđerice, Leštana i Vinče imaju tehnički ispravnu vodu i Boleče, Ritopek nema uopšte, Zaklapača ima tehničku vodu, Grocka ima ispravnu vodu i ova ostala naselja na jugu mahom imaju tehničku vodu ili nemaju uopšte, što je zaista u 21. veku nedopustivo i zaista hvala i gradu koji nam je izašao susret, gde smo mi zaista inicirali ovo i mislim da će građani biti zadovoljni krajnjim rezultatom. Dobro, ono što je takođe novo za Gročane, a to je novi način čišćenja cele Grocke, odnosno nova kompanija koja je u okviru privatno-javnog partnerstva o kojem se toliko priča već poslednjih godina, evo sada konačno, je tako, i na papiru i u praksi. Vi ste odabrali preduzeće koje će u buduće biti zaduženo za čistoću u Grocku. Prvo tako, to je već mesecima u toku, spravili smo javnu nabavku, tender, sve ono što zakonski prati, javili su se 3 firme na tender, firma Magip iz Beograda je dala najbolju ponudu. Ono što je važno, ja moram da kažem malo da ne bude nekih nedoumica, s obzirom da čujemo sad i ovakve glasine onako od strane opozicije. Mi smo zatekli jedan prosto haos u komunalnim preduzećima kada smo došli. U tom momentu nama je smanjeni budžet i nismo mogli da ispratimo ni sa subvencijama više to komunalno preduzeće. I ja ne vidim šta je tu loše u tome što građani Grocke više neće 100 miliona godišnje plaćati iz našeg budžeta subvencije komunalnim preduzećima, već će to obavljati jedna firma koja će sada da nabavi 15.000 novih kanti, 20 i više novih kamiona, 500 novih kontejnera, osavremenit će celu tehnologiju, uvešće reciklažu i ja ne vidim šta je tu loše. To je odlično za naše građane, s obzirom da će i ta firma da investira samo u prvoj godini 3,7 miliona evra, a u narednih 25 to će biti cifra od 10 miliona evra. Prosto imat ćemo jedan nov način čišćenja, ja sam siguran da će građani biti i tekako zadovoljni, a mislim, ja sam je već napomenuo da ćemo imati sigurno jedno od boljih čišćenja u gradu od Beograda što se tiče prigradskih opština, a verujem da će gradska čistoća da pozavidi na nekim našim rezultatima koji će biti ostvareni. Da sačekamo da vidimo kada oni počinju da rade. 1. novembra počinju. Da, evo već 15. oktobra mislim da stiže prvi kontingent kanti za smeće, svako domaćinstvo će dobiti svoju kantu, mi smo sproveli i anketu, vrlo smo ozbiljno ušli u ceo ovaj posao, sproveli
podijelili smo anketu među građanima, građani su, 98% ljudi je prihvatilo da uzme kantu, prihvatili su nov način čišćenja smeća, tako da očekujem zaista dobre rezultate i mislim da je ovo zaista jedan veliki potez, s obzirom da opština Grocka više neće davati subvencije, već ćemo te pare moći da preusmerimo na neke investicije koje su preko potrebne našoj opštini. Dobro, sem čistoće, da li postoji još neka oblast da razmišljate o privatno-javnom partnerstvu u ovom slučaju? Za sada je to samo čistoća i to je ono što je najvažnije. Ono što razmišljamo o nekim daljim investicijama, pre svega to se tiče obale Dunava, da se nalazi i ona sportska hala koja, eto, nažalost, spletom raznih okolnosti još nije završena, ali sigurno sam da ćemo u narednom periodu uspeti i taj problem da rešimo, kao što smo rešili i mnoge druge, a za koje mnogi nisu verovali da mogu da se reše. Tako da tu imamo 7 hektara slobodnog zemljišta, ozbiljno razmišljamo o nekim investitorima, javljaju se ljudi, za sada je sve to onako na nekom drugom štapu, ali sigurno sam da ćemo i tu rešiti i naravno vršinska zona pored Ikeje koja će biti mnogo važna. Ima dosta velikih investicija na našoj opštini u poslednje vreme, evo i taj vodovod Makiš-Madanovac koji se sad nastavlja, javilo se 10 firmi, radi se analiza ponuda, bit će izabran uskoro izvođač, vrednost investicije 170 miliona dinara, tako da zaista niz velikih projekata se radi i ja stvarno možda nisam skoro zadovoljan, ali stvarno mogu biti zadovoljan onim što se dešava zadnjih godinu dana, a sigurno sam da će u narednom periodu to biti sve više i više. U skladu sa mogućnostima, jel? Naravno. Radi se najviše što se može. Hvala mnogo na gostovanju. Čuli smo većinu informacije iz opštine Grocka. Naravno, nemamo ni vremena da sve pomenemo, ali mi smo i na terenu. Pa dobro, ja bih samo da kažem da je krenula obnova škole u Dražu, konačno, posle godine i po dana. Morali smo da izvršimo i veliki pritisak da se ta papirologija završi, tako da je to... Dobro, to je važna informacija, da će građani Draža konačno dobiti obnovljenu školu, krenuli su radovi pre nekoliko dana, rok za završetak radova je 80 dana, tako da eto, evo čekamo prilike februar-mart da već klinici krenu u novu školu, a ja sam u skladu sa svojim obećanjem tada kada su ljudi i napravili određeni protest 1. septembra, što sam ja i podržao generalno, jer mislim da je loše da škola godinu i po dana nekada da se radi, ja sam obećao parkić za decu, tako da će dobiti parkić, to je zaista jedno udaljeno selo od Beograda i ne verujem da mnogi ljudi Beograda čak znaju da se ono i nalazi, ali eto, mi obraćamo pažnju na sve pa i na njih. Krenuli smo da uređujemo i razne domove penzionera, evo krenuli u Dražnju, zatim sad krećemo u Ovčarima da uređujemo dom penzionera, trudimo se da što bolji pristup napravimo prema našim građanima, čak najstarijim sugrađanima, pa i najmlađim i onim sedim. Da i oni imaju što da rade. Upravo tako. Lepo, dakle, 80 dana rok za završetak škole u Dražnju, počela je obnova škole posle godinu i po dana i zaista se nadamo da će biti ispoštovani rokovi i da se vidimo tamo kada škola. Eto, a ja moram da kažem samo da ću uskoro proslediti zahtev GSP-u, evo kad moram da se vratim na tu temu, upravo baš malo pre kad sam išao za grad, česti kvarovi autobusa, pogotovo na liniji 302, prosto me teraju da moram da pišem gradskom saobraćajnom preduzeću da pošalje bolje autobuse, inače zaista ovo više nije podnošljivo, autobusi se kvare konstantno i s obzirom da vidim da je stigao neki kontingent novih autobusa, ja očekujem da se neke preusmere i za Grocku. Na liniju 302. Upravo na 302, ali ima i drugih linija koje su sporne, ali je 302 zaista za sad najugroženije, s obzirom da i deca tu idu sada u srednju školu, zaista nedopustivo da u 21. veku nama šalju ubedljivo najgore autobuse. A i duge su linije i prilično naporne, tako je. Upravo tako. Hvala vam mnogo. Nadamo se da će biti rešeni svi ovi problemi, mi se sigurno vidimo uskoro. Stevan Dilberović, predsjednik opštine Grocka, bio naš gost. Gledamo sada najvažnije vesti.